Ne bojte se, nisam luđak. Ajde, priznaj, si nas pratio. Pa kakvi, slučajno sam tu, mislim, tu čisti na zemlji, ovaj. Krenio sam s tim kesama. Ovoga, hoću reći, nismo se shvatili. Mislim, ja sam krenio svojim putem, onda sam slučajno tebe vidio tu, po tom ceradu. On garantima moždani. Dečko, jel te boli glava? Pa dobro ste me udarili, ako to pitate. Ovoga, nego mi se znamo, ja sam iz mista. Hoću reći, videli smo se već. Martin Drago. Ja bi ti nas znao des do centra. To ste se vas dvi izgubile? Pa normalno da znam, mislim, tu sam cijeli život. Hvala ti Bože. Samo molim te, ne do centra, ako možeš nekim okolnim putem. Ne planiram ovakva među ljude, pa čak ni zaglavske. Nema problema, ali već u vas. A ti ćeš u tome? Nisam se baš planirala izgubit, pa nemam ništa rezervno. Znam ja sve putele ovde. Mislim, smemo se sigurne. A ima tu i vukova i zmija. Dođu nekad i lisice do mista po noći kad nanjuše smeće. Ali s menom ste sigurni. A nije ni čudo da ste se izgubili. Šuma je velika. Puteljci su slabo označeni. Mislim, ja to stalno Ćači govorim. On me ne šljivi 2%. Misli da svako ima šumu u malom prstu. A koliko mi još imamo za hodat? A ono, ima, ima. Bar se stignemo dobro upoznat. Pa šta nismo mi noćas čuli ovdje neki auto u blizini? Imamo mi još do ceste. A to vitar nosi zvukove. A šta vas vi uopće radite u zaglavu? Ček, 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 ček. To je... Pa tu je... Ma to je...